Znam da nije džungle bilo neko vrijeme, ali postoji opravdan razlog zašto je to tako. Na samom početku, za one koji ne znaju, znači sljedeća epizoda džungle izlazi tek onda kada ova sakupi broj lajkova koji ja kažem. Primjera radi, idemo na ovom videu 4344 lajka i bukvalno, eto vi, ukoliko u 24 sata ispunite taj broj lajkova, već sutra, dobro ne može baš sutra, već preko sutra izlazi nova epizoda džungle. Tako da na vama je kada će džungla da izlazi. Znači, kratko i jasno. A danas, ljudi, znači, evo, sad ćete da vidite zašto nije bilo džungle neko vrijeme. E pa pogledajte ovo, šta je ovo, šone, brate moj. Pa šta je ovo, pa gdje je ona šuma, pa gdje, pa ljudi moji, radilo se, vjerujte mi, izgubio sam dana i dana dok sam ovo sve napravio i sredio. Pritom, znači, ovdje sad ćete da vidite, znači, imam stvari koliko hoćeš. Znači, koliko hoćeš i koliko nećeš, a ovdje već vidite neke stvari da sam ja pripremio za ovaj video. Znači, ništa se ne skirajte. Uglavnom, zašto sam ja ovo napravio? E pa, ukratko da vam kažem, zbog vas. Zbog vas, zato što vi možete da učestvujete i ovo ostrvo, ajde da kažemo, da je vaše. Eto, vaše je ostrvo. E sad, po kojem principu? Ja sam odlučio da napravim neko ostrvo gdje ću da gradim totalno neke random stvari. Primjera radi, danas imam u planu da napravim veliki, znači, neki armor. Znači, giant neki armor, ovo ono, vidjeste sve istog razloga. Ovdje sam i sakupio već, znači, te stvari i materijale za današnji video. A, na primjer, već za sljedeći video, neko od vas može da napiše, Šone, napravi minijaturni Eiffelov toranj. Ja, razumiješ, uzmi, napravim taj minijaturni Eiffelov toranj i na kraju videa, kad napravim, jel to čudo, uzmem i stavim vaše ime, znači tačnije ime onog koji je napisao tu ideju. Mislim da ste skontali, tako da slobodno dole u komentarima pišite šta god mislite da bi bilo zanimljivo da se ovdje napravi. Znači, evo, pazite, ako ja sad ovdje pravim giant armor, znači taj neki, ajde da kažemo, veliki armor, može u sljedećoj epizodi biti neka statua, na primjer, statua, pa šta ja znam, mačke lupam, ili cuke, ili, razumijete, taj, po tom principu idite i bukvalno ovdje sa strane će da dolazi tako te neke građevine, a na kraju, znači, ovdje kroz sredu ide put i tu logično će biti vaša imena na tim građevinama i bukvalno na kraju ćemo da napravimo, znači, nešto, neku zgradu, nešto specijalno, ono, da izgleda moćno. E sad, ja sam već ovdje obilježio sebi, ljudi moji, koliko će meni ovo danas da zauzme prostora. Znači, evo vidite, od ovog bloka pa bukvalno do ovog ovamo, znači, ništa me ne pitajte, bit će ovo jako, jako zanimljivo. U stvari, možda čak zauzme i malo više, ali o tom potom, a možda čak i malo manje. Znači, vidjet ćemo sve, ništa me ne pitajte. 5 dana sam ja, ljudi moji, samo pripremio vunu, znači, vidite i sami, i također išao sam i po ova mislim po ovo cvijeće, jer su mi trebali ove boje i bukvalno mislio sam da ću od ovog cvijeta da dobijem bijelu, bijelu boju, međutim dobio sam sivu, znači ono svjetlo sivu boju, jel ovo već noć pada, halo? Halo, nije, dobro, ne znam šta je u pitanju, ali nije ni bitno. Znači, ovako, idemo odmah da krenimo sa gradnjom. Znači, šta mi treba, brate moj, treba mi prvo crna vuna i također još sam jednu grešku napravio. Znači, htio sam bukvalno da napravim, kako se to zove, buraz, evo sad mi mozak zablokirao. Sad ću vam reći samo da napravim, znači ne mogu, mozak mi je zablokirao totalno, ljudi moji. Ja mislim da se ovako pravi, nadam se da nisam pogriješio, tako je concrete powder. Znači, to mi treba, Rocky, razumiješ li ti mene, ali ne treba mi ova boja, tako da, jer bukvalno sam grešku napravio, znači, ljudi, napravio sam grešku, mislio sam prvo, razumiješ, znači, ovu tamnu plavu da idem sa tom bojom, međutim, ništa od tog, šta sam krenuo da pričam, da, mislio sam da se, znači, concrete powder dobija od kleja, međutim, ne, logično, znači, logično da se ne dobija, nego se dobija terakota i kasnije tu terakotu možete da farbate, mislim, slični su blokovi, ali, ono, o tom potom, ne vezi, znači slušajte ovako, ja sam ovo iskreno u svom drugom svijetu u kreativu već napravio, jer logično moram da znam otprilike nekako na šta će to da liči, tako da
da ovaj sad mogu da pravim, znači vjerujte, mogu da pravim, uglavnom bit će sigurno neki greški jer nije isto praviti u kreativu i u survivalu, ljudi, jako je teško. Za one koji grade aktivno znaju o čemu pričam, mislim ono koji grade po tom principu, da prvo tipa, ja mislim da većina vas to radi, aj baš mi napišite dole u komentarima, znači da li vi prvo napravite nešto u kreativu pa tek onda pravite u svom svijetu. Ovo će 1, 2, 3, 4, možda čak i 5 blokova da imam tu kao sredinu, mada i nije mi bitna sredina u vezi ove kapcije, ali ajde de, dobro, znači ovo sam napravio, e onda idemo dalje, znači onda idemo dalje, ovdje ćemo, koliko sam već, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, znači vidite, giant armor mora da bude giant, razumije, znači mora da bude ovo veliko, možda sam čak, ma dobro je ovo, bomba je buraz moj, sad ćemo ovo da spustimo, ovo ćemo da isječemo, lagano, bukvalno, znači moramo da napravimo identično kao i ovu ovamo stranu, znači nema laži, nema prevare, ajmo i ovo da strušimo, bitno mi je samo, chestplate je znači najgori, chestplate 100% će biti najgori za naprav, već vidim, tako da bit će tu neki greški, ali nema veze, potrućemo se da to bude sve kako Šone kaže, picikato, jel tako, tako je ljudi moji, znači idemo dalje, ovo ovdje je dobro, znači onda idemo još jedan blok u vis i otprilike da je to ta visina, ljudi moji, otprilike da je to ta visina. E sad šta bi trebao, trebao bi i drugu stranu isto tako da napravim, znači idemo odmah ovdje ovako, ovo ćemo da ukinemo, logično ne treba nam i mislim da sam se već zeznuo, ili možda čak i nisam, samo sekunda ljudi moji, znači samo sekunda, op ovako. Dobro, i onda ide ovdje ovo, da vidimo sad da li je to, ja mislim da je to, bravo, ja skačem kod da mi healthy ne treba, pa da, to je to, iskreno, kapica izgleda za sad okej, okay. Znači bitno je da napravimo ovaj overlay, mada iskreno men tu nešto fali, nešto sam ja tu zeznuo. Znači već ovdje mi nekako čudno ljudi moji, tako da moram ovo da popravim. E sad mislim da je konačno ovo u redu, sad ćemo da vidimo kad siđem, ako ne bude slučajno kako treba, nema veze, popravljam, a da, to je to, znači vidite ovaj malo dio tu da bude drugačiji, znači evo bukvalno imam ovu kapicu, ali ja pravim ovakvu, znači ovako kako izgleda, razumiješ, i to ti je to, bomba. E sad, šta mi sad preostaje, pitate se možda vi, e pa treba mi sljedeće, znači kad moram već da napravim ovaj powder, znači concrete powder, znači ajmo ovako, imam već ovdje neke ove svijetle boje, tako da ovo ćemo da iskoristimo i bukvalno uzet ćemo evo ovaj cvijet, dobar, znači ovo ćemo da uzmimo boju. Onda ćemo, evo ga alarm zvoni, ljudi moji, izvinite, molim vas, znači buraz, ne znam šta se dešava, znači sad treba ove dvije boje da sastavim, to je to, bomba, i sad konačno mogu ovo da uradim, znači lagano, grevel je tu, međutim treba mi još grevela za ovo, bomba, i kontam da je ovo sasvim dovoljno, međutim ima jedna stvar koju sam zaboravio, a to je da noć pada, ajde prvo da prespavam, pa tek onda sutra nastavljamo dalje. Svanulo je, a ja već, znači radim pun gas, Roki, samo što sam ustao, nema stajanja, bukvalno želim ovo što prije, znači da završim. Ajmo lagano ovo sve da iskoristimo, moramo se ovako popet, znam se kad pao, to pobjeda bila, iako iskreno imam preako ovaj pikex, tako da bojim se šta će biti, znači kad budem krenuo kopat ka dole, lako je moguće da ću možda i poginuti, ali potrudit se da ne poginem, znači ajmo ovako vam je najlakše da dobijete ovo čudo, znači sad ste da vidite, opustite ovako vodu. I sad realno dok ide voda vi možete da rušite, ali vidiš morate polako ako imate pikex kao što ja imam. Znači ovo ja sad kad bi sad malo zadržao klik buras, to bilo to od mene, razumijem. Op, dobro, polako Šone, smir se, jel ovo kiša, ne uči mi se kiša da pada. Bravo, i to ja sam već išao. E sad mislim da imam dovoljno bloka, iako sam ovdje imao još, ali nema veze. Dobro, gledajte sad ovo, znači gledajte sad šta se radi, obratite pažnju, idemo sa ove strane, znači prvo ovako malo da gradimo, lagano, bukvalno, znači iće pola ovog, pola vuna, čisto kako bi dobilo ovo sve neku tu kao teksturcu, ako me razumijete, čuj teksturu, Roki, da valja teksturu, op ovako, i sad uzmijemo, bravo, deti Šone zaboravi onu vunu dole, znači moram odmah ovo sve uzeti kod sebe, neke tu nek se nađe, nadam se da neće zafalt, jer ja, znači da i šesti dan šišam ovce, nema šanse, već sam pobudalio.
Znači, poubio sam dosta ovaca, onda tamo bukvalno idem, znači, kod piramide. Dosta ovaca mi je i pobjeglo iz tora, pa sam ih morao malo i razmržavati, svašta još nešto. Ali dobro, sve u svemu, bitno je da sam ja sakupio koliko toliko, znači, ovih blokova. I gledajte kako sad ovo izgleda. Znači, stvarno dobro izgleda, međutim, realno ako pogledamo, ovdje fali nešto, a to nešto je ovo. Znači, obratite pažnju, rušimo, znači, ovdje ova tri bloka. Iz kojeg razloga? Iz razloga tog što mi sad treba bijeli mune i pa bura. Šta je ovo? Pa da li sam ja realan? Pa da li sam ja realan? Da li sam ja normalan? Bijela muna? Bijela muna, evo je. Dobro, znači, uzijet ćemo je neka i tu. Znači, čisto kako bi malo ova kapica dobila taj sjaj, razumijete? Znači, svaki dijamantski armor malo sija, razumijete? Vidite kao ima tu presijavanje i sad ćete da vidite kako ovo gotivno izgleda, znači, iz daljine. Ma prejako, bratine moje, molim vas, ocijenite kapicu od 1 do 10 dole u komentarima, 10 hvala. E, sad idemo dalje, sad idemo na teži dio posla, a to je chestplate. Prvo šta treba da uradim jeste da izračunam nam 9 blokova, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dobro, znači 9 blokova i bukvalno odavde, ajde da kažemo da kreće taj chestplate da se pravi, znači on će još da se širi, ovo ono, vidjet ste sve, o tom potom, daj samo da ja ovo na brzinu sve srušim, onda idemo ovako, znači 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dobro, ja mislim da je ovo sasvim dovoljna širina ovog chestplate-a i sad obratite pažnju šta radimo, idemo ovako prvo sa strana, znači ove blokove lagano, čisto da to sredimo, da to bude kako treba i sad idemo, znači 2, 3, 4 2, 3, 4 i sa druge strane isto 2, 3, 4, bomba. Onda idemo ovamo, podignemo za još jedan blok, nadam se da me kontate što vam pričam, pa tu ide za dva bloka, a ne za tri šone, ali dobro, onda ćemo sadica za tri bloka gore. Znači, sam da ovo srušim, 1, 2, dobro, znači 1, 2, 3, ili možda čak 2 da i ostavim, dobro. I bukvalno moram da gledam da mi bude iste visine, znači, u stvari ne može ovo biti iste visine, moja greška, ljudi, moja greška, ne može biti ovo, kad budem gradio, znači, pantalonce mora biti iste visine, nešto, znači, sa chestplate-om, vidjet ćete, sad idu, znači, 2, 3, dobro, i ajmo odmah da krenimo drugu stranu da pravimo, sam da vidim kako ovo izgleda odavde, ma da, već je to krenulo da liči na chestplate, Rocky, ništa se vi ne skirajte, znači idemo bukvalno isti princip i na ovoj strani da napravimo. Ovo je manje više gotovo, samo ću još po jedan blok ovako sa strane da dodam i to je to, bravo, full 8, nema veze, znači penjimo se sad gore, i vidit ćete sad ovo, ljudi moji, znači evo ovako, i sad bukvalno šta radim, znači obratite pažnju, spuštam za dva bloka i ovdje i ovdje i onda ćemo ovo gore da uništimo, znači ne treba nam, dobro, i onda šta mi preostaje, brate moj, onda mi preostaje, nešto sam ja zeznuo izgleda, ljudi moji, u stvari, ma da, zeznuo sam, trebam još ovo malo gore da proširim, sad ste da vidite, znači ništa ovo nije strašno, sve u redu, dobro je ovo dok su ovako male greškice, šta je bilo da su malo, mislim ne daj Bože da budu malo veći greškice, razumijete, tu je onda problem, sad sam malo ovaj, više ovo suzio, ali nema veze, znači ajmo ponovo gore, joj buraz moj, šta ovih blokova treba, Rocky, pa vi svjesni niste, znači ajmo ovo ovako, ovo ćemo da uništimo, sad silazimo dole polako, znači bukvalno, znači ovaj rad, obratite pažnju, evo ga, dobar, i ovdje stavimo ovo, da vidimo da li sad to valja. Znači ja mislim da je i chestplate gotov i chestplate je ujedno po meni i najteži za napraviti, ma da. Pa realno liči na chestplate, kogod kaže da ne liči, znači nije u pravu, tako da nemojte se zezat ni slučajno. Jo, nešto meni, ma zeznuo sam ja nešto. Liči ono, sve to stoji, ali bura, znači sad ovako na prvu mi je se učinilo da je sve u redu, ali već na drugu nije ništa u redu. E, ovog sam se i plašio, znači da ću morat bukvalno sve da srušim, a šta sam pogriješio, sad ćete i da vidite, znači na ovom ovdje bloku trebao sam još jedan da ovako proširim, pa tek onda da ovo sve dižem gore u vis, tako da nema veze, šta je tu je, evo sad ću ovo na brzinu da popravim, mislim vama će biti na brzinu, ali meni vala i neće. Iskreno ljudi, bilo je i brže nego što sam mislio, znači evo ga, samo što nisam završio bukvalno,
to je to, ovo ovdje možemo da ukinemo i opet je mrak na polju, ja ne mogu da vjerujem, znači ovdje sam ovaj blok slučajno srušio, tako da ovo ćemo da vratimo, hop, ovako, i da vidimo šta smo uradili i šta smo napravili, mada, e sad ovo već liči na chestplate. Ja odo da prespavam, a sutra nastavljamo dalje. Ja sam poranio, znači, životom i kao što vidite, napravio sam za sad ovo, ne izgleda loše, znači to je to, e sad šta mi treba, brate moj, treba mi, znači vuna mi treba, ajmo sad ovo sve sa vunom prvo da popunimo, brzinski, znači bukvalno najlakše vam je ovako da popunjavate, a ja se patim, nešto izvodim tu, razumiješ, skačim, idem prvo od vrhova, pa onda ne znam ni ja kako i šta, tako da vidiš, evo šta sam napravio, ali dobro, nema veze, lako je to popraviti, znači ajmo ovo da na brzinu samo popunimo i bukvalno u jednom dijelu će da dođe isto tako kao ovo presijavanje, to jest ova bijela vuna, ali to je da vidim gdje tačno kad sve popunim sa ovom plavom vunom, znači nema laž, nema prevare, ali socijalno tu, pa tu sam ja već, razumijem, znači lagano, op, i bukvalno, pa mogu bi evo možda realno ovo ovdje da postavim, znači ovu bijelu vunu kad sam već tu, da vidimo, ovo sruši, ovo sruši, ovo sruši, ovo sruši i to je to. Ma da, chestplate izgleda bomba. Ajmo dalje, idemo sad na pantalonice. Uglavnom, znači, od prilike rećemo 5 blokova da bude, znači, širine sad. 1, 2, 3, 4, 5. Dobro, znači, ovdje da ide, da krene ovaj, ovi kao pantole, da krenu lagano da se pravi. Jer, zašto? Znači, bukvalno, ako pogledate ovaj blok tu i ovaj blok ovdje, znači, tu je 5 blokova širine. Znači, mora biti i sa ove strane isto roki, nema laži, nema prevere, tako da ljudi moji, pun gas, ovdje ćemo koliko da idem uvis, brate moj, pa možda do ovog bloka tu otprilike, znači 2, 3, 4, 5, dobro, znači ajmo za još jedan 6, znači čisto da se poravna sa ovim blokom i bukvalno sam malo prije ovaj pomiješao ovaj blok i onaj tamo blok, možda sam se, ja vidiš ovdje i zeznuo, brat, možda sam ja trebao malo veću širinu da napravim, čekaj, pa je li moguće ovo, samo sekund ljudi, da vidimo, ma to je to, nisam se ja nigdje zeznuo, ma to je to baš one, ništa se ne skiraj, gledajte video i uživajte bukvalno u svakoj minuti videa, možda vidiš bude skriveni kod za nekoliko trenutaka, nikad se ne zna, nikad se ne zna, dobar, ovo ćemo ovako, bomba, znači moramo još jedan blok tu, da vidim gdje mi, taman ovdje dođu još ove patkice, cipelce, kako god, i to ti je to, ovo ćemo da srušimo, znači da vidimo, u stvari ovo treba još gore da ide, znači još gore da ide, dobro, otprilike, pa još možda, pa dobra je ovo visina, iskreno ljudi, dobra je visina, tako da ovo ćemo da ovdje srušimo ovaj ćošak, i ajmo sa druge strane bukvalno isto da napravimo. Znači lagano, lagano Roki. Ja se nadam da sam dobio ono što sam i htio. Tako da skačemo dole i da, ma to je to. Ma to je to, perfektno, perfektno izgleda. Ma svaka men čast Roki. Ali ima jedan problem. Men će falt još ovih blokova, tako da moramo malo uštediti što se tiče, znači, ovog powdera, znači, ovog concrete powdera, znači, nema laž, nema prevari, ovo ćemo sad sve sa vunom da ispunimo, u stvari, znate šta, odmah ću ja ovo presijavanje dodati od prilike ovdje, bomba, i ovo ćemo, znači, samo da sve popunimo, i gotovo, Roki, gotovo, trenutak istine, ljudi moji, nadam se da ne čujete ovi što svira, ja ne znam šta je ovo, Roki, joj, ne valja ovo, ljudi, ne valja, braćo, trebao sam malo više ove pantolce da odvojim, znači, ka desno, ali nema veze, ili čak možda kapicu da približim, buraz, ma, prije ću ja kapicu približiti, znači, to ćemo kasnije, to ćemo posljednje da uradimo, znači, da to popravimo, jaz da moram srušiti gotovo cijelu kapicu, ali šta je tu je, da budem se zeznu. Da budem se, za kom je kriv, jel niko kriv, nije niko kriv. Tako da idemo odmah dalje, znači idemo odmah dalje. Ovdje idu ove, znači zezancije sa cipelce. Znači idu cipelce životom, ovaj rad. Dobar, i onda ćemo bukvalno ovako da idemo, znači sad gore. Sam da ovo srušim. Super, 1, 2, 3, 4, 5. Čekaj, ićemo od prilike, pa ićemo, to je to. Možda je ovo i dovoljno, ljudi, a? Ma ja kontam da jest, dosta još te.
Znači, dobar. E sad, pošto imam još nekih 16 blokova concrete powdera, ajde ovo na brzinu samo da srušimo. Lagano, ovdje ćemo jedan blok, ovdje ćemo jedan blok i daj mi vune, vuni, grize rep, molim. Šta ja pričam, da li sam ja normalan, znači već sam povudalio. Super, mada i ovo izgleda bomba. I ajmo još, znači, jedne čizmice da napravimo i konačno će to sve da bude gotovo. Šta kažete, a? Pa valja, pa normalno da valja, Rocky. E sad imam još samo ovo da popravim i onda je 100% gotovo. Pa kako sam ovo mogao da pogriješim? Još jako bi tu nešto računao. Šta ću ja računat, bolani? E, jedva imao dvicu iz matematike ja našao da računa. Sad je definitivno kako treba. Iskreno, ljudi moji, trebalo mi je malo više vremena. Znači, i kapica nije ispala ko što je malo prije bila, ali dobra je i ova. Znači, to je to što se tiče ovog cijelog armora. Još samo moram uzeti postaviti, znači, ovdje sign i da napišem da je ovo moja ideja, tako da vi pišete vaše ideje dole u komentarima, nemojte ni slučajno da zaboravite. A ovo stvarno izgleda prejako. Pogledajte samo, znači, Buraz, hoćeš dijamantski armor, dođeš ovdje, razumiješ, znači, ono, prvo moraš biti veliki, znači, postaneš veliki, onda uzmiješ, obučeš ovaj armor i to je to, najjači si. Uglavnom, ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, poj!